Poslednjih meseci, od kada je krenula svetska ekonomska kriza, u pojedinim prodavnicama u Srbiji bili su opustošeni rafovi sa brašnom, uljem i šećerom, jer je narod kupovao ogromne količine zaliha u strahu da će doći do nestašice. Sada se potražnja stabilizovala, jer nadležni naglašavaju da hrane ima dovoljno i da nije potrebno da građani brinu da li će je biti. Naše robne rezerve su pune i, kao što je predsednik rekao, prvo vodimo računa o našem stanovništvu. Znači, naše stanovništvo ne sme da oskudeva ni u jednoj životnoj namirnici. I to će tako i biti. Za sve ostalo što bude viška, normalno, tu je tržište gde mi imamo sada dosta interesenata, pogotovo iz Azije i Afrike, koji su zainteresovani za sve naše poljoprivredne proizvodnje, ne samo za žitarice, nego ali za sve naše poljoprivredne proizvodnje. I tu je naša šansa da povećamo poljoprivrednu proizvodnju i da to izvezemo. U Srbiji ne samo da se proizvodi dovoljno žitarica svake godine, već ih decenijama i izvozimo, ističe Bogićević, koji kaže da ako smo po čemu bogati, to je po hrani, ali je poražavajući podatak i koliko hrane bacimo na godišnjem nivou. Nema potrebe, zato što svega ima. Tako da nemam šta drugo da kažem nego da se ljudi ponašaju normalno i da u ovoj našoj zemlji Srbiji, ako nismo bogati, ne znam sa čime, ali sa hranom smo bogati. I još jednu, da tako kažem, možda što nije pohvalna stvar, ali da kažem koliko hrane imamo, da je možda i 1.300.000 tona bacimo godišnje. Tako da nije pohvalna stvar, ali kažem, hoću da kažem da imamo dovoljno i da naš narod ne treba da brine. Hrane će biti, bar tako svi najavljuju, ali je očigledno da građani Srbije treba da očekuju da cene rastu, jer se svako dešavanje na svetskom tržištu hrane preliva i u naš region.